Svi se sećamo najbajkovitijeg para 20. veka. To je bio par jedne princeze i jednog princa. Oni su živeli i u bajkovitom dvorcu. Nisu zapravo bili plod mašte braće Grimm, oni su bili stvarni ljudi sa stvarnim emocijama i imali su svoje ime i prezime. Večeras ćemo govoriti o toj princezi. Njeno ime je Diana Spencer. A ko je bila Diana Spencer? Ona je rođena 1.7.1961. godine u kući njenog oca, Johna Spencera, i majke Frances u selu Sandringhamu u gradu Norfolku, Engleska. Diana je rođena kao četvrto dete i kao treća ćerka. Imala je dve starije sestre, sestru Jane i sestru Saru. Zatim, pre njenog rođenja, njeni roditelji su izgubili na porođaju sinčića Johna, koji je samo posle 10 časova preminuo. Roditelji su bili u šoku zato što su ostali bez muškog naslednika. I bili su jako razočarani kada su na četvrtom porođaju dobili i treću ćerku. Diana je trebala da bude dečak i naslednik svoga oca. Međutim, nije bilo tako. Sada su imali novi zadatak i novi teret. Trebali su ponovo da pokušaju da obezbede muškog naslednika, loze Spencer. I to su uspeli 3 godine posle tog događaja. Rodio se sin Charles. Oni su ga obožavali. Naravno, obožavala ga je i Diana i ostale sestre. Diana je odrastala tako što je gajila ogromnu ljubav prema svojim starijim sestrama i prema svom bratiću. Ona je uživala kada dođu njene sestre na vikend iz školskog internata. Ona je obožavala da im pegla stvari, da im priprema kupke i da im kuva ukusne supe. Kasnije, kako je i sama priznala, to se pokazalo da nije trebalo da radi, nego je jednostavno svu svoju ljubav trebalo da posveti najviše svom bratu. Njene starije sestre su na nju gledale kao na neko neželjeno dete i kao na ružno pače, jer su one od roditelja zapravo i čule da je Diana u toj priči suvišna, jer eto jednostavno igrom sudbine nije rođena kao muškarac. Njena sestra Sara ponašala se prema Diani od samog početka onako sa dozom arogancije i gledala ju je sa visine i kao neku priprostu i glupu debeljucu. Od najranijeg detinjstva Diana je volela da ručka kao prava beba i bila je malo bucmasta. I Sara ju je ismevala, pričala je: vidi debeljuco, ti ne znaš ništa, ti samo misliš o hrani, samo gledaš šta se kuva po loncima i tome slično. Međutim, Diana je u svojoj duši, u svome srcu gajila ogromnu ljubav prema svima. I prema ocu, i prema svojoj mami, a naravno i prema sestrama, a najviše prema bratiću, Charlesu. Njega je obožavala. Kasnije, kako je sama priznala, ispostavilo se da upravo ta ljubav koju je gajila prema bratu je jedina ispravna i jedina prava uložena ljubav prema nekome, jer joj se više puta i uzvratila. Sara i Jane su od najmanjih nogu vaspitavane da će jednoga dana postati dame i da će se dobro udati, da će imati svoju poslugu i da ne trebaju ništa raditi u životu, osim što treba da rode naslednike svojim budućim supruzima i da znaju da igraju bridž, da sviraju klavir i da uvek imaju poslugu pri ruci. Tako je Sara, kada bi recimo za vreme ručka htela da popije čašu vode, ona nije ustajala sa stola, nego bi rekla onako: Diana, donesi mi čašu vode. Ne ono u smislu ti si mlađa pa to uradi, nego je nju gledala kao pepeljugu. I pepeljuga je ustajala,
donela bi čašu vode i s ljubavlju bi dala svojoj sestri. Ona to nije osetila kao neku tegobu i kao neko naređenje koje je uvredljivo za nju. Ono što je Dajanu bolelo u tom periodu, to su sve češće svađe između njenog oca i majke. Ona je bila prisutna više puta kada su se oni, bogami, oštro svađali, a jednom je bila sakrivena iza vrata ormara za garderobu, odnosno iza garderobera. I videla je kroz onaj prorez kada je otac ošamario majku. Ona je tada bila devojčica i to je jako teško podnela. Sakrila se u garderoberu i provela je dan u njemu plačući. Uveče kada je izašla i kada su primetili kako je natekla od plakanja, otac ju je pitao: dušo, šta se dešava s tobom? Ona je rekla: tata, kaže, tužna sam jer nije došao tako brzo vikend kako sam ga očekivala da bi Seke došle kući. On je rekao: ne brini, uskoro će za koji dan one biti ovde. I ona je isfolirala oca i nije htela da mu prizna da je videla onaj stravični šamar, koji će ostati urezan u njenom mozgu do kraja života. I to je samo povećalo ljubav koju je i onako imala prema svojoj mami, ali je osetila veliki strah. I uskoro se taj strah ispostavio kao da je bio i opravdan. Majka je rešila da prekine ovu agoniju, ostavila je svog supruga Johna i otišla je svom ocu, Lordu Fermoju. On je naravno primio svoju ćerku i rekao je: draga moja, preselit ćeš se i počet ćeš da živiš u našoj kući u Londonu, što je ona i prihvatila. Najviše što je samo njoj teško palo, to je što advokat nije uspeo da se izbori za starateljstvo nad decom. Ona je čak tražila da mlađa ćer Dajana i sinčić budu kod nje, a starije ćerke kod supruga Johna. Međutim, on je smatrao to velikom uvredom za njega kao budućeg grofa i rekao je: deca moraju živeti pod mojim nadzorom i oni su moji naslednici, a ne tvoga oca. I ona je sa tugom obavestila preko svog advokata čak i malu Dajanu, koja je u tom trenutku bila u svom zabavištu, da će doći, kako se to zvalo, detektiv za rad sa maloletnicima, da pita Dajanu sa kim bi ona htela da živi. I nju je tu jako peklo. Ona nije htela da se izjasni ko je njoj draži, da li mama ili tata, a volela je podjednako oboje. I na njenu sreću, taj detektiv za rad sa maloletnicima nikada nije došao u njen vrtić da bi joj postavio takvo pitanje. I oni su svake druge nedelje odlazili za London da bi proveli vikend kod svoje majke. I Dajani je taj vikend jako teško padao, ne zato što bi morala da ode kod mame, jer to je jedva čekala, nego odmah uveče majka bi počela da plače. I nije prestajala do samog jutra da plače. I kada ju je Dajana pitala: zašto mama ti non stop plačeš kada mi dođemo, ona joj je u stvari rekla pravu istinu: plačem zbog sutrašnjeg dana jer morate da mi idete nazad kod oca. Dajana je zbog tih suza i plakanja uvek se teško rastajala od majke i rekla: brzo će proći 2 nedelje, eto nas opet i bit ćemo još veći, lepši i poslušniji. I ona je sa bratićem Charlesom odlazila nazad kući na selo kod svoga oca. Sam taj dolazak kod oca je bio isto stresan za nju iz razloga jer je uvek malte ne dočekala novu dadilju. Dadilje su se smenjivale ko na pokretnoj traci. Zato što je njen otac bio, znači, mlad i lep raspuštenik, budući grof, znači san svake udavače. I dadilje koje su tada bile i buduće, sve su bile lepša od lepše i sve mlađe i mlađe. Njih je lično birao otac John
I one nisu tu dolazile zapravo da čuvaju i edukuju decu, nego ih je on angažovao zbog njegove lične zabave. I Diana je to sve nekako gledala kao na nekom filmu, prosto nije mogla da shvati šta se dešava i nagovorila bi bratića da postave igle u stolice gde bi u stvari sedela u tom trenutku određena dadilja i uživala je u tome kada bi se ova nabola na tu iglu. I ona je uživala da se krišom ušunja u tu takozvanu devojačku sobu koja je određena u tom trenutku trenutnoj dadilji i da ona onako iz ladice izvuče njen veš i garderobu i da posmatra, znači, one kombinezone, one haltere koje nosi ta devojka koja tu radi trenutno, i ona bi to sve tako sakupila na jednu gomilu, odnela bi do prozora i bacila bi to u dvorište kuće, jer je znala da je dvorište puno pasa, čuvara, koji će to igrajući se razneti po dvorištu. I uživala je posle kada bi ova vrištala i histerisala, jer je znala da je njen otac, John Spencer, nikad neće kazniti, jer je zapravo ona bila njegova miljenica. Ali on to nikada nije znao da pokaže u smislu emocije, da je zagrli, poljubi i tome slično. Previše se ponašao nekako aristokratski. Bez obzira što je živeo na selu, on je bio svestan svog porekla, 1000-godišnjeg porekla, znao je sve svoje pretke, 1000 godina unazad. Na kraju krajeva iz te kuće Spencera potiče i George Washington, osnivač Sjedinjenih Američkih Država. I dadilje, pošto nikako nisu mogle da ukrote Dianu, one su iz besa davale otkaz i odlazile su. A Diana nije to radila zato što je mrzela te dadilje. Ona se samo plašila da one svojom lepotom i mladošću ne ukradu njoj voljenog oca. I bojala se da on u kuću ne dovede neku zlu maćehu. Ona se potajno nadala da će se mama i tata pomiriti i da će on vratiti majku. I zato je maltretirala sve njegove ljubavnice, odnosno nazovimo ih dadilje. Međutim, jednog dana tata je rekao: deco, spremite se, idete za London da biste upoznali svog novog očuha, jer se mama preudala. To je za Dianu bio šok. Ona je samo ćutala, ali je rekla: u redu, vozi nas tata za London, baš želim da vidim tog čoveka koji je mogao da zameni tebe, jer ti si nezamenljiv. To je njenom ocu Johnu onako bilo vrlo simpatično, pomilovao je po kosi i, kako ona sama kaže, prvi put da pamti da ju je poljubio. I to u čelo i u levi obraz. Ona danima nije htela da se umije, da ne bi sprala slučajno taj poljubac. I kad god bi pričala o toj sceni, njoj bi krenule suze iz očiju. Ona je bila zapravo željna nežnosti. Njen otac je nju voleo, ali je kao budući grof bio previše hladan, pravi Englez, što bi se reklo. Hladan kao glečer. I vozač je odvezao Dianu i Charlesa kod majke na vikend. Mama je postavila omiljene slatkiše na sto, napravila je i lepu tortu i rekla je: deco, sedite da se počastimo i ovako da malo pričamo. Diana je pogledala majku i rekla je ovako: mama, znam da imaš muža, gde je on, hoću da ga vidim. Majka se prosto trgla, uplašila se reakcije svoje ćerke i rekla je: eno ga dole, stoji pored rampe. Diana je ustala, otišla je do prozora, pogledala je i pored rampe je videla visokog, lepog čoveka. Kako je sama posle dugo pričala, videla je, znači, Petra, svog očuha, i po njenom kazivanju retko lepog čoveka. On je po njenom opisu podsjećao na Alena Delona. I Petar ne samo da je imao tu filmsku lepotu, on je imao i filmske manire. On je u stvari bio predobar čovek.
Poticao je iz jedne prebogate porodice, njegov otac nije bio ni lord ni grof, ali je bio jedan bogati industrijalac i bavio se proizvodnjom tapeta. I ona je otvorila prozor i pozvala je svog očuha. Rekla je: gospodine Petre, budite ljubazni i pridružite nam se uz predivan kolač. Majka je počela da plače od sreće. Osetila je to kao podršku svoje ćerke. Kada je Petar ušao, na opšte iznenađenje Diane, a bogami i mlađeg Charlesa, on je napravio naklon, uzeo je ruku 9-godišnje devojčice i poljubio je kao pravu buduću damu, zapravo kao princezu. I ona je u tom trenutku poželela da na neki način osvoji ovog čoveka u smislu da zasluži njegovu pažnju i ljubav. I to se upravo i desilo. Ovaj čovek je obožavao ovu decu. On je njih svuda vodio, mazio je i prvi put, kako sama Diana kaže, osetila je lepotu maženja po kosi i poljubac u čelo čoveka koga je počela da doživljava kao svog pravog biološkog oca. Ona je i dalje volela svoga tatu, ali je i očuha počela da voli. I ona je to uvek govorila. Kaže, ako se setim nekih lepih trenutaka iz svog života, jedan od najblistavijih dijamanata u mom životu bio je pokojni Petar, moj očuh. Diana je već postala devojčica koja je ulazila sigurno u pubertet i kako to kod aristokrata biva, ona više nije mogla da bude u kući svakog dana, već je morala da bude u školskom internatu. I Diani nije teško palo to što će biti ona sada u školskom internatu i što će cele nedelje provesti tamo, a vikendom dolaziti kod oca, nego joj je teško palo to što neće svakog dana biti u prisustvu očinske figure. I prosto je ucenila oca. Uvek je to govorila da je to jedna od najglupljih scena koje je ona uradila u životu. Rekla je: oče, ako me ovde ostaviš, ja više neću da te volim. A on je rekao: ljubavi, ja ovo radim zbog tebe, da bi ti jednog dana postala dama, moraš biti u internatu. I ja te puno volim. A ona je rekla: ako me voliš, onda me vodi iz internata, jer ja želim da živim u kući sa tobom i sa Charlesom. Jer samo tako vidim svoj život. I ona je ipak na kraju krajeva ostala u internatu i njoj to nije teško palo. Ona je obožavala taj internat, jer je tu doživela slobodu. Videla je gomilu drugih devojčica. Imala je prvi put u životu svoju cimerku sa kojom se dobro slagala. Imala je svojih 11 punih i 12. godinu. Malo su njoj nedostajale sve one životinje koje je ona imala kod kuće. Imala je bezbroj onih morskih prasića koje je svako znala po imenu i prezimenu, jer im je davala ime i prezime kao da su to ljudska bića. Imala je puno zečeva, zato što su i jedne i druge, znači životinje, odnosno jedna i druga vrsta, sklone brzom razmnožavanju. I ona je morske prasiće i zeke, kada bi uginule, sa svojim bratom, Charlesom, sahranjivala u kutijama od cipela svoga oca, jer je on, kao budući lord, svakog meseca kupovao bar po 2 para dobrih cipela. I ona bi u te kutije stavila uginulog zeku. Imali su jedan veliki stari hrast koji je služio kao mesto sahrane i sa bratom je odlazila tamo. Ona bi iskopala malu raku, stavili bi kutiju unutra, bacili zemlju preko, a bratić bi za to vreme spremio mali krstić i održao bi opelo kao pravi sveštenik. To je bilo zapravo onako jedno pokazivanje kako je Diana od malih nogu doživljavala životinje kao ljudska bića. Ona je volela sve, i mrave, i ptice, i konje, i pse,
i one ribice iz akvarijuma, koje kada bi uginule, do duše završavale u WC šolji, njih nije sahranjivala, ali mislila je da to jednostavno tako treba da bude, jer odlaze u vodu. Isto joj je teško palo to što sada u krevetu, u internatu, može da ima samo jednu plišanu igračku, a ne 20 i nekoliko koliko je ona isto znala po imenu i prezimenu, koje je imala u svom krevetu. Isto joj je teško palo to što se gasilo svetlo sada u internatskoj sobi, jer ona je zahtevala, znači, od slugu svoga oca da uvek u hodniku drži upaljeno svetlo, jer ju je mrak strašno deprimirao i plašila se mraka. Ona je jednom izjavila svojoj učiteljici, kada ju je ova pitala, kada bi imala jednu želju, koja bi ta želja bila? Ona je rekla, ja bih volela da sunce sija večno, da nema noći. Ne volim noćno nebo, čak i onda kada je puno sjajnih zvezda, jer obožavam da non stop greje i sija sunce. Volim dan. A zašto je ova devojčica volela dan? Zato što je x puta imala noćne more, u stvari budila se iz sna, tako što je nju probudio plač njenog brata koji je bio u sobi u dnu hodnika, a onda bi čula i jecaje i plač njenog oca, koga je ubijala samoća i pored toga što je, znači, imao gomilu tih kućnih pomoćnica, takozvanih, koje su se smenjivale, on je čeznuo i patio za svojom ženom koja je otišla. I ona je svom plišanom nilskom konju fluorescentnim flomasterom napravila sjajne okice da je gledaju preko cele noći. I nije ona nešto volela školu. Ona je prosto obožavala ta dešavanja kao što su božićne, recimo, predstave i priredbe. Ona je volela da glumi, ali nije volela da dobija uloge gde se priča. I obično je bila jedan od 3 kralja koji se poklanjaju malom Isusu na rođenju, ili bi bila, recimo, neka princeza koja je došla na neki bal i ćuti. Obožavala je plivanje, ronjenje, balet i sviranje na klaviru. I kad god bi se probudila noću, ona bi tajno odlazila u svečanu, znači salu ovog internata, tamo bi svirala klavir i igrala bi balet. Ona je bila ne samo reprezentativac, već kapiten svoje generacije u ženskim školskim timovima. Za plivanje, za tenis, za odbojku i za hokej. U svim sportovima gde je visina, znači, dolazila do izražaja, ova devojčica je bila glavna, jer je bila najviša devojčica u svojoj generaciji. I jednom tako, dok je ona ležala i spremala se da ode da bi trenirala balet, jer je znala da niko neće doći da bi joj smetao. Međutim, jednom prilikom ušla je devojčica koja je starija od nje i nije iz njene sobe, nego pripada starijoj generaciji, i rekla je: Dajana, da li si spremna za akciju i nove izazove? Ona je rekla da, i onako je dosadno. Šta treba da radi? Kaže, ići ćeš do ulazne kapije i tamo ćeš sačekati jednu gospođu koja će nam dati gomilu slatkiša, a ti ćeš nam ovde doneti da to zajedno posle jedemo. I naravno, Dajana je prihvatila i krenula je. 1,5 kilometra je išla do ulazne kapije, u internat. I na sreću, u tom trenutku pojavljuje se rotaciono svetlo policijskog automobila. Ulazi na kapiju i ide ka internatu. A u celom internatu se pale svetla. I sada Dajana je pomislila da se to dešava nešto zbog nje, okreće se i kreće da trči ka zgradi internata. Kada je ušla unutra, njena cimerka je dobila napad slepog creva. Zapravo imala je upalu slepog creva. I domar koji je zadužen
da odmah na svaki, znači, poziv deteta uđe u sobu. Pitao je malu šta se dešava, rekla je da ima velike bolove i on je odmah pozvao hitnu pomoć. Međutim, hitna pomoć odmah obaveštava i policiju, takav je zakon u Engleskoj kada se radi o deci, da odmah dođe na lice mesta, da vidi o čemu se zapravo radi i da napravi i ona zapisnik. I u tom trenutku, znači, dolazi policija i hitna pomoć, a svi se pitaju, a gde je Diana? Bolesna devojčica kroz plač kaže, ne znam. I Diana se javlja, kaže, evo tu sam. Pa super, kaže, gde si bila ti u sobi kada se ovo dešavalo? Kaže, pa bila sam malo da prošetam. I upravnik internata odmah zove njenog oca i majku. Diana je bila malo u strahu, ali na opšte iznenađenje otac je to sa oduševljenjem prihvatio, rekao je, mala, ti postaješ sada velika, čim si krenula u takvu šetnju, a majka je rekla, sine, imaš petlju, ali više nemoj da izlaziš u takve šetnje. Kasnije je Diana saznala u čemu je u stvari bila fora. 10 devojčica je isterano iz internata, zato što su one bile, znači, starije, i svake večeri su odlazile da bi se ljubile sa momcima, koji su čekali ispred internata. Jer za te momke koji su živeli u okolini internata i koji su pripadali siromašnim porodicama, najveće zadovoljstvo je bilo to da imaju devojku koja ima aristokratsko poreklo. I one su, pošto su bile u pubertetu nestašne, odlazile ne da bi uzele slatkiše, već da bi se ljubile sa tim momcima. I radile još onako grljenje, vačarenje, kako to već rade tinejdžeri. Ona je bila prosto šokirana šta su njoj u stvari drugarice iz škole spremale i sama je sebi rekla da Diana više nećeš slušati nikoga, jer iza svake neke priče postoji zamka. Dobro si sada prošla na sreću, jer kada su ti dečaci koji su trebali da se ljube sa Dianom te večeri, kada su videli rotaciona svetla policije, oni su pobegli, jer su mislili da je neko prijavio policiji njihovo prisustvo. Nisu oni imali pojma šta se dešava u internatu, kao što na kraju krajeva nije znala ni sama Diana. Ovo pričam zato što je ovo interesantna epizoda iz njenog života, jer je ona sebi dala zadatak da bez obzira za koga će se udati, uđe nevina u brak. I kada je otac došao, pomazio je po glavi i rekao je, imaš petlje mala, ali vodi računa, nemoj nasedati, jer može nekada biti to i opasan momak. Ona je rekla ovako, tata, moram da ti nešto kažem. To je rekla sa 12 godina. Ja planiram da se udam za nekog jako važnog čoveka i želim da čista uđem u brak. Mene ta vačaranja, zabavljanja sa momcima ne zanimaju. Kada budem imala muža, ja ću imati i ljubav. Otac je bio iznenađen i pitao je, a za koga ti to planiraš da se udaš? Ona je onako malo zbunjeno slegla ramenima i rekla je, pa za nekog ambasadora. Otac se nasmejao i rekao, ambasadora? Pa kaže, da, ambasadora, ne mora to da bude neko ko je glavni u vrhu, recimo ambasador u Moskvi ili u Vašingtonu. Neka to bude neki ambasador koji je u nekoj maloj zemlji, ali mora da bude neko iz diplomatije. Otac ju je onako uštinuo za obraz i rekao je, najverovatnije će to tako i biti. Prošla je još jedna godina i Diana je doživela šok. Ne samo zato što je njen deda grof Spencer umro, nego zato što je sada otac, kao novi grof John Spencer, morao da pređe u zamak Altorp i naravno sa sobom je poveo i svoju poslugu i decu, a ostavio je na imanju samo ljude koji će se brinuti o imanju i tome slično. Pošto su u prethodnoj kući Park House-u deca po čitavo leto provodila na bazenu, plivajući i roneći, odmah po preseljenju u Altorp, grof Spencer, i pored toga što je nasledio velike dugove od oca, koje je izmirio i platio bankama,
Prvo što je uradio, napravio je veliki olimpijski bazen na svom imanju. Da bi deca imala gde da plivaju i da i dalje se bave sportom koji vole, a to je plivanje i ronjenje. Naravno, za Dianu je sada bio šok što mora da menja i školu i da ostavi sve one drugarice sa kojima je ona odrastala. Jer, kako je i sama rekla, ja nisam imala drugove, jer se nisam interesovala za druženje sa dečacima i bila sam posebna od sve druge dece po tome što smo samo moj brat i ja bili deca razvedenih roditelja. I to je njoj na neki način zadavalo kompleks. I ona je rekla, kada se budem udala, trpeću sve u životu, ali nikada se neću razvesti od svog supruga. I sada život u novoj sredini bio je potpuno drugačiji u odnosu na život koji je ona živela u Norfolku. Zato što je Althorp bio jako važno mesto, ne za Englesku kao državu, već za taj aristokratski svet Engleske, pa i same dinastije. Tu su se organizovali čuveni lovovi na lisice, zatim raznorazne zabave i tome slično, gde su često prisustvovali i sami članovi kraljevske porodice, pa i sama kraljica, a najčešće kraljica majka. Diana sada počinje da živi neki sasvim drugi svet. Naravno, starije sestre, Jane i Sarah, bile su oduševljene zato što su i one sada dobile plemićke titule, postale su lady i mogle su da imaju kontakt sa novim udvaračima iz visokog plemstva i to je njima imponovalo. Sada se na novom imanju organizuju balovi gde dolazi visoko plemstvo, lordovi, grofovi, članovi kraljevske porodice, pa čak i sam princ od Velsa, budući prestolonaslednik. U tom, periodu sazrevanja i odrastanja tog tinejdžerskog, pubertetskog, Diana susreće puno poznatih ljudi. Škola nešto je baš mnogo i ne zanima. Bila je po svom kazivanju loš đak, pošto je iz aristokratskog staleža i u aristokratskoj školi imala je pravo da bira 5 predmeta koji će biti ispitni predmeti i njen najomiljeniji predmet je bila istorija, jer je obožavala da čita o životu prethodnih dinastija koje su vladale Engleskom. Najviše su je zanimali Tudorovi i Stuarti. Prosto je bila opčinjena njihovim načinom života. Naravno, ona je i dalje član reprezentacije u plivanju, kapiten je tog tima, osvaja puno medalja, prosto je idol nekim devojkama iz škole, zato što je dobar sportista, visoka je, mada imala je i jedan ne porok, nego sklonost ka prejedanju. I to uživanje u hrani rezultiralo je time da je ona postala onako malo buckasta i sve više se nekako zaobljavala, što nije odgovaralo jednom sportskom izgledu, a i još manje lady kojoj treba da se udvaraju budući izabranici iz aristokratskog sveta i kako je ona maštala neki budući ambasador. Prolazilo je vreme, napunila je svojih 15 godina i jednog dana je javljeno da u njihov dom dolazi zbog lova na lisice princ Charles. Isti je došao u pratnji svojih telohranitelja, doveo je svog omiljenog psa sa kojim će učestvovati u lovu i naravno sa svojom poslugom. Došla je gomila ljudi. To je Dianu prosto onako zbunilo. Očekivala je dolazak jednog princa, a došlo je 20-ak ljudi sa njim. I ono što ju je najviše zbunilo, oni su uneli 30-ak velikih kofera sa ličnim stvarima princa Charlesa, na kojima su bili urezani njegovi inicijali i grb kraljevske porodice. To je onako nju malo zbunilo, ali ju je i impresioniralo. I ona je onako sve nekako bila po strani,
dok je sestra Sara videla onako pravu priliku, pošto je bila vrlo atraktivna i lepa, da se nabaci budućem prestolonasledniku, jer je on upravo raskinuo vezu sa tadašnjom devojkom Anom Wallis. I kako sama Diana kaže, prosto je bila i ona zbunjena napadnošću svoje sestre Sare prema princu. Sara je videla pravu priliku, pošto je znala da je princ sada slobodan, emotivno malo uzdrman i mislila je sada da će postati nova devojka budućeg prestolonaslednika. Ščepala ga je pod ruku i počela je da ga vodi po dvorcu da bi pokazala sve znamenitosti njihove obitelji. Međutim, naravno, to nije bilo prvi put iskusnom princu da ga saleću devojke iz visokog društva. On je sve to onako, kako bi se reklo, iskulirao. I došla je noć i obavezni bal u čast princa. Došle su sve znamenite ličnosti iz grofovije. Došlo je puno lepih devojaka. Sara je obukla svoju najlepšu haljinu. Diana se onako obukla lepo, bez šminke, onako buckasta, stajala je po strani, volela je da se šali sa drugim momcima i tome slično, koji su došli tada na taj bal, čisto onako da bi i ona na neki način doprinela nekoj veseloj atmosferi. I na opšte iznenađenje svih prisutnih prišao je princ Charles i zamolio je Dianu za ples. Ona je bila zbunjena, ali pošto je čitavog života trenirala ples i balet do iznemoglosti, prihvatila je ples maltene svoje sudbine i oduševila je Charlesa plesom. Svi su gledali u njih. Sara je kiptela od besa. Prišla je starijoj sestri Jane i rekla je: šta ova prasica traži sa mojim princom? Kako je nije sramota da ovako debela igra i pleše? Dok je Jane rekla, Sara ćuti, vidi kako božanstveno izgledaju. Ovo je nešto više od običnog plesa. Po završetku plesa, naravno tu je bio koktel, princ je opet prišao 15-godišnjoj Diani i zamolio je da ga izvede na galeriju da bi mu pokazala slike njenih predaka. Sara je tu pukla od besa i rekla je ovako: Diana, idi ti završi svoje obaveze koje sam ti zadala u kuhinji, pošto tebi kuvanje odlično ide, a ja ću princu pokazati portrete naših predaka. Diana je samo pogledala nju i princa, nasmešila se i rekla je: bara mi dozvolite da vam upalim svetlo, jer nećete ga znati pronaći. Izašla je s njim, upalila svetlo na galeriji, okrenula se i otišla. Ujutru, kada je bio doručak, princ je prišao opet Diani i rekao je da mu je ona ulepšala ovaj vikend i da će on ovaj lov pamtiti po lepom balskom plesu i po njenim prelepim očima. Ona je bila prosto šokirana i zbunjena šta jedan tako važan čovek i tako važna ličnost vidi u jednoj tinejdžerki, faktički, u jednoj 16-godišnjakinji. Međutim, sestra Jane je uštinula Dianu za obraz i rekla je: prinčevi ništa ne rade slučajno. Mala, budi sigurna. Otac je prišao Diani i rekao je: otpratili smo princa, ali molim te, moraš znati da ne smeš živeti u bajkama. Traži svog budućeg ambasadora, jer princ je ipak princ. Naravno, to je tako Diana ishvatila. Ona je rekla ocu da je on u pravu, međutim, ona je u svojoj podsvesti znala da je sudbina njoj postala neki tajni znak, da se ona sve ovo vreme čuvala za neku važnu ličnost, koja će na kraju krajeva biti njen budući muž. Nastavila je da skuplja fotografije i isečke sa slikama princa Charlesa iz novina i maštala je o tome da će postati jednog dana princeza od Velsa.